брат, ты мертв. I čao ljudi, moji mamari, dobrodošli u još jednu epizodu na MCG-u. Danas igramo opet na Badlands serveru i mapa je Slade Games 4. Nazad ćemo sjediti ova epizoda, pošto ova epizoda bi mogla da bude ekstra epizoda kao što ste vidjeli. Ali ništa im svidjela, šalim se. Idemo vamo na East da vidimo da li ćemo dobiti neke dobre stvari. Ovo ćemo odmah da uzmemo sword da... Danas ne bi neko targetovo i slično, znači imaš li sword? Zašto mi daješ ove glupe stvari, daj mi sword neki, mogu ovdje rektat likove. Uglavnom, dobrodošli ljudi u još jednu epizodu i nadam se da će vam se svidjeti ova epizoda. Idemo odmah vam da uzmemo neki sword, danas ne bi neko marno i tako dalje. Tu, evo lika. To je to, GG, moram brate ovaj block hit pošto jebi ga. Samo da mi neko ne dođe znači na clean up i to je bilo ok ili tako. Idemo gore, da se ono fino nahilamo i sve je to lijepo. Ovo sam se malo zeznuo, ali ok. I ljudi, šta sam ti da vam pričam u ovoj epizodi, znači samo da sačekamo da ovaj lik ode i... ovako, sačka, malo sam se sjebao ovdje. Uglavnom, znači, evo lika, brate, znači neću niskim tim. Okej, tu. Znači, ne želim više niskim tim, što ste bili tim, sa mnom bili ste tim. Ne želim više da ispanem neki kreten ili šta znam, zato što se timujem ili tako dalje. Samo malo da se nahilujem, pošto malo sam se odbio sjebao i tako dalje. Ovaj lik... Znači neću no team, ne želim team, tako da idemo ljudi vamo da vidimo šta ima i tako dalje. Šta sam htio da vam pričam o ovoj epizodi, ja sam pogrešan čest otvorio. Aj ovo može, ok, tu. Da vidimo da li je neko došao tu, nije niko došao, ok. Samo da jedem, onaj lik znači, ono, what the fuck, vid neće da jede, omg. Ovoga ćemo lika odmah, aj neću ga, znači, bit ću truth da ne bude neki seljak i tako dalje. Uglavnom ljudi, šta sam tijel da vam pričam u ovoj epizodi, nemam ništa konkretno da vam pričam, ali uglavnom znači, za najprošli klip što ste nešto govorili za ovo, mislim onaj kako se zove, mnogi su mi ljudi pisali ružne komentare, ali jednostavno nisam gledao na to i ovdje neko znači pokupio 100% naravno da. Mnogi su mi ljudi pisali ružne komentare, ali bukvalno znači nisam to gledao, znači ono. To je to, GG, ubili smo lika, ono, ili tako, ekstra smo ga ubili. Iz dana u dan postajem što bolji i bolji, znači na ome survival gamesu, znači onaj... ono, nisam prije ovako igrao dobro i stvarno mi je tu malo drago. Leggings tu, ovo tu, ovako. Sve to fino izbacimo, dupliramo i tako dalje i tako dalje. Tu ćemo sve ovako fino da popalimo i idem, nisam ovo duplirao, omg. Trebam pomoć brate, ja nisam niskim tim, tako da sam solo igrač, ali tako. Šta sam ti da vam pričam, uglavnom nemam neki dobar komentar i ovaj će lik mene da napane. Jesi li treba nešto, ne treba mi ništa. Ne treba mi ništa, da mi ne bi neko došao na clean up. Uglavnom ljudi moji, eto bližimo se 2000 subscribera, nadam se da ćemo ovim klipom prijeći 2000 subscribera i uglavnom, tako tu, da vidimo da li ovdje nešto ima ili nešto, hi truce please, ok truce, ali brate no team, znači ne želim team. Pošto Balkancu, brate, znači, evo, bio sam s jednim tim, znači nisam bio s njimo i rekao, hajde da budem tim, rekao da vidim baš šta ću raditi. I ja na deathmatchu stojim i, brate, ovo sam malo failo, what the fuck.
I lik, znači, ono, mi na deathmatchu i ako, haj, znaš, team, budi sa mnom. I lik team, i ovaj, kako se zove, ja odem na lika i on iza mene i vidim ja njega, i kako se zove, vidim ja njega i on, ono, kao, čekao clean up, čeka clean up, i kad sam ja, ono, bio jedan health, lose, cruise, i on dođe i na clean up. Ja, brate, popiznim, rekao, ono, neću više niskim biti team i ne želim više biti niskim team, zato što, ne, znači, ako ovdje nema staca, znači, nema staca, ljudi, vidite, znači, nema staca, i ne znam zašto onda furate taj win i tako dalje, ko će prije umrti i tako dalje, znači, zašto to furate uopće, ako nema staca, ne znam zašto furate, ova, znači, tri u timu. Znači, ova dvojica su ovdje u timu i on će mene naravno napast, to znači ono, ja da vam je pomoći vamo, znači onaj, ne želim da svog subscribera odam, ili tako. Znači sad ćemo doći, ok, idem help, bježi, ej jebi ga brate, jebi ga, šta mogu. Sad moramo vamo ići, joj, kako me baca u nezgodnu situaciju. Još pet igrača koji Shen umre, znači, mogao bi da bude deathmatch. Nije mogao, nego bi trebao da bude deathmatch. Ovaj Brock je neki izgleda dobar momak, ali jebi ga, brate, nisam ti ja Huawei, jel tako? Ovaj, nema nikog na spawnu, to je dobro, okej. Okay. Idemo vamo, vidimo da li imamo šta kraftat, naravno imamo, malo sam se pogubio, okej. Pošto ovako sam mislio jedan krafto i samo dođe timer i gruh, ode ja. I tako da sam se tu malo iznervirao i šta ti ja znam, okej. Imamo jedan charge samo na FNS-u i ne znam zašto nisu dali full charge. I ovako, znači uvijek se moram patiti i šta znam. Da sad smo ubili jednog lika, hajde, to je nekako, znači ono, ja mislim da su tamo likovi, bježi jamare vamo, i tako dalje. Odlučio sam, znači, mnogo stvari da ne radim, jel ono lik tamo, jest, no, ok. Neću ni truce, ni ništa, tako da onaj, ja isto, brate, snimam, tako da, ono, ne zanima me stvarno. Nemam dosta hrani, to jest imam malo, ali nije to nešto sad pretjerano. Uglavnom, što sam htio da vam kažem još, ljudi, odlučio sam neke stvari da uradim i te ću stvari ispoštovati. Znači, neću više, ni s kim neću više da pričam što se tiče, znači, naravno, sa vama, s subscriberima, znači, vas najviše volim i vi ste Amar Army, to, znači, poštuje se. Znači, ali ovako konkretno, znači, što se tiče nekih ljudi, znači, nikad ja više sa tim ljudima neću pričati, znači, nikad, zašto? Zato što ti ljudi, znači, daju vam, kažemo, lažni support. Neću da nikog sad navedem ovaj klip, tako da ovaj klip neće niko od njih pogledat, ali, znači, ako pogleda, znači on ko je. Uglavnom, mnogo njih je govorila, Amar, imaš od mene podršku, ovo, ono, znači, ja sam mislio, haj, ali jebo ti tu podršku ako ti nikad moj klip ne pogledaš, znači, što će meni ta podrška ako ti moj klip nikad ne pogledaš ili slično tako, evo, znači, vi će mene sad ganjati, znači, tu, koda gledam, ljudi moji, znači, koda gledam, tako da, mogu bi ja, ljudi, da bježim što prije ili što je brže. Ovi ovdje stvarno ne znam šta hoće, znači ne znam stvarno šta hoće, ili hoće, ja ću njih ovdje na checkpoint čekat, znači neću nigdje mrdati, kao što možete vidjeti, znači neću nigdje mrdati stvarno, ovaj će mene pogod buvom, brate. Ja ću njih na checkpoint čekat, pa nek dođu, samo nek dođu, samo ti dođi, brate. Ja sam se malo odsjebao, uglavnom nisam. Idemo gore, znam da će mi doći na ovaj vrag, tako da, sad ćemo da vidimo, koliko nas je ostalo, još 5 igrača, ne znam da li bi failo, znači ako bi ja, okej, samo dođi, brate, samo dođi, molim, to znači da te na checkpoint roknem,
i da budeš mrtav, jel tako? Sad si, brate, mrtav. To je to. To je to, GG. OMG. Zar sam ubio lika? To je to. To je to. To je to, ljudi moji. To je to. To je to. Ćao, poz. Ćao, poz. Ovako, full iron smo i ne znam, znači, ne znam zašto sam ja ćutao cijelo vrijeme. Znači, stvarno, ne znam zašto sam ćutao cijelo vrijeme. Hajde fight, fight. Fight. Hajde fight. Znači, stvarno sam i onda ekstra odradio. I malo sam se bio pogubio ovdje. Hajde brate, molim vas, znači molim vas, fajtajte se, ne želim. Imao sam jednu glupu strelu i imao sam ovaj glupi iron sword. I stvarno sam i onako ekstra odradio i ovo mi sad dolazimo lijepo na cleanup. Cleanup crew is, znači possible. Okej, to je to, GG. To je bilo to, ljudi, za ovu epizodu. Nadam se da ste uživali u ovoj epizodi. Ne želim nija više da budem fair ili šta ti ja znam. To jeste, bio sam fair koliko sam mogao i vidim da su ljudi stvarno pokvareni. Tako da, to je bilo to epizod. Nadam se da se vidjela i ako vam se vidjela, ostavite like, subcomment. To je bilo to. Ćao.